ovaj, kako kao nikad u životu. Snorkijevac. Snorkijevac, da. Bilo nam je stvarno lijepo ovdje, ali sreća je da idemo, pošto će vrijeme da se pokvari, bit će kiša naredno dva dana. Tako da smo mi bili lucky, pa smo imali par lijepih dana. Evo imamo znak, farewell from Exmail. Farewell, bye bye. Navodno ćemo doći opet. Da. Ne znam, ovo ćemo se voziti ili ćemo letiti, ali ćemo doći opet. Ako se ne predomislimo. Da. Ipak jeste daleko. E, ipak je predivno. Predivno je, ali baš daleko. E, predivno. Ali je predivno. I daleko. Evo, izlazimo iz Exmaila, letač na 2100 km. Sad je 2101, dok sam ja pala kameru. Dok dođemo kući, bit će... Penješ u planinu, pi kolika je, asfalt, se vidi odavde. Krenuli smo prema Coral Bayu i vidjeli smo skretanje Charles Knife Road. I morali smo da skrenemo. I morali smo da skrenemo, da vidimo ovu lepotu. Vjerovatno ćemo da kasnimo do destinacije, ali nema veze. Znači, 5 minuta nisam vozio, morali smo opet da stanemo, a? Ni bilo, jel? Gore ne možemo, to jest možda bi mogli, ali nećemo da idemo sa vodicom, pošto aj ne možemo, previše je rasječeno, ali zato imamo rešenu rezervnu opciju, a to je Patika Trans. Gdje ne može four wheel drive, mogu noge. Znači, idemo. Evo je Renji što to dom je sa očem i možete leći. Muzika.
Ajde, Sanja. Šta kaže ovaj? Dole je okean. Kada se mora ova godina, ovo sve bilo more. Znači, ne odustajemo, a? Ne može odgovoriti, brate. Rally Paris Dakar. Pita se Sanja zašto svi idu autom, zašto se vozi. Tajna je u tome što se ljudi boje, ni ja i nisu ovako adventure kao mi. Ko je odrastao za film Indiana Jones? Taj se ne boji zmija, živce, šume. I evo nas na samom kraju puta, dalje nema, ne može se proći. Hodali smo jedno, koliko smo hodali jedno? Sat vremena, možda malo manje, možda malo više i tako to. Ja, vidi mene, vidi mene, vidi mene. Ja se obukao kao da idem sa Đokovićem na pivu. A vidi gdje sam završio, u samom bušu. Vidiš da sam se stotira za buši. Pobe. Natural beauty. Znači, odlučili smo da se vraćamo polako prema kući, to jest prema našem autu gdje smo ga parkirali. E sad, ako ga neko nije odvezao, tako da, našetali smo se dosta, nagledali smo se ovih lepota, napunili baterije i idemo. Ja bi se spustila sam do dole. Do čega? Do dole, do onoga gdje počinje gravel. Tamo je view ovih bijelih stjena. Šta evo, vidi kolika rupa. Da vidimo šta vidimo, to će iskočiti.
kako će na kafu u San Marino ili?